Ne slažemo se oko Kosova. Današnji sastanak nije približio naše stavove kada je reč o Kosovu, ali složili smo se oko toga da je neophodno da blisko sarađujemo, kako u danima koje su pred nama, tako i u nedeljama i u mesecima koji su pred nama, na pronalaženju kompromisnog rešenja, zajedničkog rešenja, rešenja koje će biti prihvatljivo za sve, kako po pitanju Kosova, tako i po pitanju ubrzanja evropske perspektive svih država Zapadnog Balkana.